I pozdrav sam na vršeno novi video i danas ćemo snimati 5 činjenica koje možda niste znali o Naruto Uzumakiju. Bacite svi subscribe i like, a mi možemo da krenemo. Prva stvar koju možda niste znali jeste da Naruto nikada nije završio svoju S rang misiju. Ne znam da li niste znali. Druga činjenica je da je Naruto je bio najniži od svih u Konoha 11, a na kraju je bio najviši. Ja to nisam znao uopšte. Treća stvar koju možda niste znali jeste da je Narutov rođendan 10. oktobra. Četvrta stvar je da Naruto, pre nego što je postao Hokage, on je završio samo 11 misija. To je jako malo, ali završio je samo 11. I zadnja stvar od 5 jeste da Naruto posjeduje čakru svih repatih zveri. Ja to nisam znao, ja sam to tek danas saznao, tako da ne znam za vas, tako da to je to. I ljudi, to je bilo to od ovog videa, nadam se da ste vi uživali, ako jeste sub i like i share, tako da to je bilo to, ovo su bili 5 činjenica ili stvari koje možda niste znali, tako da, čao!